Opredelili smo se da skoro posle 14 godina učestvujemo na sajmu, pre svega da bi promovisali bojni program. Ovo je mesto gde treba da se sretnemo sa velikim brojem arhitekti, ljudi iz građevinske operative i procenili smo da bi na ovom sajmu praktično trebali da promovišemo bojene proizvode. Mi smo u Evropi već postali prepoznatljivi, u Rusiji smo možda čak i brend broj 1 što se tiče bojenog programa za građevinarstvo. U Srbiji nove generacije mladih ljudi, arhitekti pre svega, su došle. Ne sećaju se da je nekada valjonica aluminijuma, odnosno Impulseval, imao liniju za bojenje. Sada imamo kvalitetnu liniju za bojenje i želeli smo da to i pokažemo i kažemo i ljudima u Srbiji.